U sklopu 10. kola play-out faze Arkus lige, rukometaši Proletera savladali su Novi Pazar rezultatom 42-33. Tim iz našeg grada je dominirao čitavim tokom susreta i sasvim je zasluženo pobedio. Mi nismo uspeli da ispoštujemo dogovor iz slačionice, radili smo dobru analizu, znali smo šta nas čeka ovde, ali nismo uspeli to da prenesemo na terenu. Ništa pred, sad nas sledi pauza. Opet mi smo zadovoljni našim rezultatom, imamo dve pobede na gostovanju, sada nas čekaju tri utakmice kući, tako da imamo dobar rezultat, ostaje na nama da vredno radimo, a domaćoj ekipi želim svu sreću i opstanak u Superligi. Za nas je nekako bitna pobeda, posle tri poraza kod kuće, evo, konačno smo došli na pobednički niz, pa ovaj veliki pritisak leđa, ova nam utakmica je bila biti ili ne biti, sa ovim porazom kod kuće vjerojatno bi bili prvi kandidat za ispadanje, ali pobedili smo. Predstoji nam velika borba do kraja, još 4 kola. Ništa se ne radimo na ovoj pauzi, da se pripremimo još malo fizički i taktički, čeka nas utakmica u Šamotu i to je to. Svoje utiske sa utakmice izneli su i Hasan Memić, trener Novog Pazara, kao i trener domaće ekipe Momir Rnić. Ovo što se tiče same utakmice, nešto čega sam se ja plašio je baš ovo što nam se desilo danas. Pored dve vezane pobede koje smo imali pre toga, došlo je do nekog opuštanja u igri, već se to videlo i na treninzima i na ovom putovanju sam to i primetio. Jednostavno igrači su mislili da će ovde to da lako prođu, da će to da se sve namesti samo od sebe. Potencirali smo na tome da je ekipa Proletera jako nezgodan protivnik, da oni ne zaslužuju ovde gde se sad nalaze, da oni mogu mnogo bolje. Sve ovo je pokazano na terenu i potpuno zaslužena pobeda. Mi smo manjkali i sa dva igrača. Stojanović je povređen, Hakić nije u mogućnosti da igra do pauze, ali to ne sme da bude alibi. Jaki ste onoliko koliko na igrača možete da računate i eto, to bi bila neka kratka analiza ove utakmice. Pre svega bih želeo da kažem da smo mi znali večera šta nas čeka, jer se radi, ja sam rekao da je ovo najbolja ekipa u našoj grupi, generalno u play-outu, znači bez obzira što je Zvezda bod ispred njih, ali mislim da je Novi Pazar to pokazao svojim igrama u prethodnim kolima kada je praktično u ovom play-outu lagano, rekao bih, možda ne baš na terenu, tako, ali rezultatski izgleda, ali su oni igrali suvereno i u Subotici i u Kikindi, znači dva vojvođanska kluba su pobedili, mi smo znali šta nas danas čeka, da nam je izuzetno, bodovi su nam važni protiv ovako izuzetno dobre i kvalitetne ekipe. Sigurno da moj kolega je rekao da su to bili određeni problemi, no mi smo se znali šta nas čeka i taktički smo se spremali da izbacimo njihovog najboljeg igrača Rakića, što smo i uradili. Mi smo planirali da počnemo odmah sa Plastera na početku, ali pustio sam 2-3 napada 6-0 da vidimo kako to izgleda, jer smo mi celu nedelju vežbali samo 5-1 Plastera na Rakića, jer od njega sve polazi, on razigrava i bekove i krila, to i moj kolega naravno je potvrdio i rekao, i znači podatak da je najbolji strelac Super Lige dovoljno govori o tome koliko je kvalitetan. Moji igrači su danas zaista pružili maksimum, sve su dali od sebe, trčali, borili se na terenu i naravno možda se ističe utisak malo da su i više želeli pobedu nego igrači Novog Pazara, iako je Novi Pazar, kažem, sve brige prebrinuo što se tiče opstanka, nama prestaje i dalja borba. Proletar se nakon ove pobede nalazi na 5. poziciji sa 9 osvojenih bodova. Prvenstvo se nastavlja 17. aprila, a tada će Zrenjaninci igrati sa ekipom Šamuta u Aranđelovcu.